Ko živi u skrovištu Svevišnjega, ostaće u senci Svesilnoga. Reći ću za Gospoda: on je moje utočište i tvrđava, Bog moj, u koga se uzdam. On će te izbaviti iz ptičareve zamke i od pomora pogubnog. Svojim perjem će te pokriti i pod njegovim krilima naći ćeš utočište. Njegova vernost bit će ti štit i oklop. Nećeš se plašiti noćnih užasa, ni strele koja leti danju, ni pomora koji se šunja po mraku, ni pošasti koja hara u podne. 1000 ih može pasti kraj tebe, 10.000 tebi s desna, ali tebi se neće primaći. Samo gledaj svojim očima i vidjet ćeš kaznu koja snalazi opake. Ako ti prebivalište bude Gospod, ako ti Svevišnji bude utočište, nikakvo zlo neće te zadesiti, ni pošast se primaći tvome šatoru. Jer zapovedit će svojim anđelima za tebe da te čuvaju na svim tvojim putevima. Oni će te nositi na rukama, da nogom ne zapneš za kamen. Lava i kobru ćeš gaziti, zgazit ćeš mladog lava i ljutu guju. Zato što me voli, izbavit ću ga. Zato što moje ime priznaje, zaštitit ću ga. Zavapit će mi i ja ću ga uslišiti. S njim ću biti u nevolji, izbavit ću ga i proslaviti. Nasitit ću ga dugim životom i moje spasenje mu pokazati.